Ne, ja 20 godina sam u podrumu. U podrum. Ide podrum. Ma ovaj Lion što Elvis puši, kurat, nisam te ja tračio, ja neći, ti mene giftaš, taka maf. Op, op, baci mi ruža, baci mi ovo, onaj veće, jebim ti djecu, baci onaj, bal, poliga, poliga, i to puše ovdje ljudi, forhajre mogu. Ško ide, obradovo selske, da be, bati, da, ubele, jebim li ti majku, mrtvu u grobu. Ja ne radi droga, ja zna ljude, ja zna. Elvis kaže, ja sam platio hađ, ja sam peti, ti hađ, jeb, joj, ne mogu da lajem. Jeb, sam su ljudi gledali kad sam ja izašao i sjedio i javio se vani, kaže, nek izađe iz podruma, nek iz podruma izađe, jeboti, podrum, mater. Ja poveže, ja ovo, ja, a povezao ti moj kurac s nadnom pičkom. A ti pričaš ovoga? Ovde, ja, vjeverca, ja konto vjeverca. Prosi kod ljudi, možeš mi poslat, ni mogu leći na račun. Da mi poslali 1500 ovo ono, znaš, to je varalco. 1000 mu gurno izašao si iz zatvora, ovo ono, zamisli po... Pa gledaju ti ljudi i medal mi posudi 1500 nije u banka, nešto u redu. Ajmo, op, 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 op. To ne mora niko i on dođe kad ljudi idemo da djecu pustite da idu u te radnje, tu je droga. Jebem ti. Ona šiptarčina, jeste vidjeli onoga gada, hoće nešto slatko, evo ti slatko, evo, vidiš ti, Tani, ne vidiš, evo ti slatko, evo dole, slatko, nema samoga, ako ti nije sladok, samo evro krema malo namržiš, znaš, ili marmeljade, marmeljade. Da ti bude slatko. Pirat ljudima, ja ne radim nikad droga, ja povežem. Tu vidi geni ovdje, onaj, kako da je vika? A, ubeli ga, ja, jebem ti, nadimo, pičko. To je ono što vam Kelmendi kaže, ja napravio džamiju, šta je on napravio? Jebem ti ciglu koju si ti stavio i koju si ti napravio, bjedniče. Pa mogne stranku jeboli ti stranku. On će, kaže, naprav stranku. Hoće, glasat će ti babo, gutavi i oni možda što ti guzli nadu. Joj, hađ njegov, njegov gospodar. Jebem ti tog tvog gospodara u šu. Upak ti ga jebem, tu sotonu u koju ti vjeruješ. Otac te jebo, ću gospoda rad drogu ići klanjat. Rad kamatu ići klanjat. Jebem ja, ti držav. Šiški, vidite što je slatkiš ljudi, gledajte, vidi. Šefčet Halimi, šefčet Halimi. Evo ovaj šimtarčina. Jen, ene reketira, ene ljode, ono memija, ono Berković, pa jebem ti mrtve. Govorim za ove degene, ovdje kad dođe ona šimtarčina i vidice, neće mu memija dat pare Berkovića, budalo ja. Bos, kad Elvis kaže ba, ja ba kađu ba, e maj. Galam i kad sam ušao, kad pogledam kad ona kasa, s onim, ja ću tebe, ja trčeš ti, popušćeš me. Ja nisam njega pa prebili, ovo jebem li ti nadin, pičić ti jebim. Ajmo. Viku, mama, hoću da sam veliki, mama. Dobro, sine, ode mama dat garaž. Malo, malo izađem snimak, imaš 1500 da mi daš, ne radi mi banka, ne radi ovo, ne radi ono. Evo da kupim tasnu jednu, možeš da mi pošalješ tasnu jednu. Bila evo, Sanji, mi treba da se svi izmire, znaš i ja ovo. Mrš, mrš! Ma čivša mu majku, čivša none, jebem ti majku guzicu. Ja ono naš ranjen, zapisli ono, ubili ga je, ja nisam ja za ubiti, jebem ti mrtne. Ti on, došlo do ovde, tebi došlo do ovde, i meni došlo ti do ovde. Do ovdje mi došao ti. I ti i tvoja familija pogana. Došli mi do ovdje, do ovog mog kurca došli. Samo reci, do ovdje mi se onaj lajm facim, psuju deca, psuju, mrtvi, psuju. Hero je prodao, kupio Philip Lane, kupio auto, ti jel, od heroina otravo djecu, pa imaš dijete, bjedniče. Njemu ka, do ovdje mi došlo vređanje, naše deca, naša...
naša žena, naša mrtvi, joj, djece mi. Šta ću, kaže Elvska, kad je pravi heroj od njega? Pa to je herojski budalo jedna, zato sam heroj. Ti ćeš pričat, ali ja pozivam treći pištolj. On pravi istragu. Treći pištolj bio treći, pucao pištolj. Pucao pištolj treći. Jeboli te otac najdebilski. Da mi se ne ljuti, ljubi ga, fačko.